Sećam se kad si mi Lea tvog, kad si mi Lea zvala, kad me Leo zvao sa skrivenog broja. Toga se isto sećaš, jel? Ima neka rukavica. Te sećaš toga Marinkovićeva? Sećam se ja svega. Sećaš li se Marinkovićeva, a? Rukavica na 30 sekundi. Sećaš li se, čoveče Boži, kad si išla na onaj, kako se zove, gore ono, u studiju, ono, kako se zove onaj detektor, onaj što su ti upalili, da te pitaju jesam li te pipko? Kako se zove? Poligraf? Sećaš se kad si na poligraf... Pa ti živiš, druže, u prošlosti, koliko ja vidim. Nagovorili na poligraf da ideš. Ne zagovore me, ljudi! Jel imamo rukavicu na zadnjih 30 sekundi? Mislim, na poligraf je nagovorili da ide i ono kao pitanje, neko kaže, ono kaže, sve istina, Maja, istina, istina. Tako, pa je. Kuku. Sad rukavica, jel ima neko? Bravo! Puta pet! Imamo rukavicu, nemamo rukavicu. Ajmo ljudi, puta pet, sad nešto jako nam treba. Bravo, bravo, ne, bravo. Moguće da nemamo rukavicu. Vidi, sunce. To, Leo, unira mama, ljudi, idemo jako. Ljudi, brzo. Vidi, o, jebate, živo, to dakle ti rukavica. Bravo, sunce. Lea, bravo, ljudi, imamo... Lea! Strahno, moj dobro. Ljudi, dve sekunde imamo, pazite da nas ne pobedi. Ljudi, bravo! Unina mama, to! Jebem ti sunce, vidi pobedi. Joj, bravo, ljudi! Bravo, samo sad sekund da kažem. Znači, srce za sve ove ljude. Bravo, Lea, bravo, Dragana. Neobična devojka, Unina mama, znači za sve ljude, bravo Lea, bravo za hipstere. I srce za Leo, vidi tako, igramo na 5 dobijenih, ja vodim 1-0. Mačak samo zaboravio je prošlosti sve, tako ovo šerujemo, bravo ljudi, 1600 ljudi imamo u live. Možeš ti malo komunicirati sa mnom? Izvoli rec, boli te kad gubim. Izgubio si me, šta da ti kažem? Priznaj, reci, ne mogu da te prebolim, volim te najviše na svetu i dan danas, priznaj. Hoćeš iskren da budem? Da. A, iskreno da ti kažem. Nećemo da pričamo o emocijama, ljubavni, mislim da mi treba... Ima, evo, evo, kreći da se proserava, kad gubi, mislim kad povedi... Mislim da povedi... samo poslovno... Poslovno, nemoj to da piješ, ba baci to! Što? Guaranu? Ne smiješ da piješ u lajvu guaranu, Maju. Zašto? Pa zato što guarana ne smije u lajvu da se pije. Jel? Ma ne bre, Marka ta guarana i onda će te tužiti, evo, TikTok. Ko da me tuži? TikTok. Znaš tu, za TikToka nisam popela, malo mi je tvoj tuz, jer ovih tvojih devojaka bivših, jel smo? Kad ide neka, reci mi, operašion? Ne ide, ja sam se dovoljno izoperisala i to barbika sam. Reci mi, jesi li planirala da menjaš grudi, nešto sad, neke druge da staviš? Ne, ne, savršeno sam. Šta tebe to interesuje, ne razumiješ? Kako je tebi sad kubika? 700. Što to ne baciš na 900 odmah, iste sekunde? Ljudi, 80 poena, nemojte da nas zagovara. Idemo jako, ljudi. Malo tapkamo i šerujemo ovo, jebemo Miša, daj, nećemo da izgubimo do 5. Ljudi, 80 poena nam treba. Alka treba, dobro je, vrati, uff. Lea, bravo, Lea, Unina mamo, bravo. Ajmo, ljudi. Trebala bi makice na... Bravo, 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 ispunili smo. Nemamo tapkanja nikakvog, ništa, ne tapkamo. Sad ću se isključiti, kunem ti se. Tapkamo, šerujemo live, ajmo svi. Sad ću se isključiti, Majo, veruj mi iste sekunde, ja... Ovo je nevjerovatno. Da ne seriš. Šta kažeš? Da ne seriš mnogo. Nemoj da se ponašaš. Šta tri? Nemoj da se ponaš, da sam nekada se... Ajmo da pobedimo, ajmo da se isključuješ kad ja pobedim. Ajmo da malo tapkamo i šerujemo, ajmo. I kad će sutra moja na celom zidu da bude. Dobri, šerujem, moj neš. Ljudi, puta tri, sad nam je bitno. Nemojte vi to što on ovako deluje da je naivan, ima da nas u zadnji sekundi sluši. Hvala, bravo, ljubi, Unina mama. Maki, bravo! Krimpi, sunce, šta je ovo? Bravo, Lea! To! Neobična devojka! Bravo ljudi, bravo! Srce za sve ljude! Bravo, Jaško, jače pa dođi malo.
A sad ti je lijepo kad pobeđuješ, a? Sad ti ja ne namoš... Bravo ljudi, srce svi za Leo, za neobičnu devojku, za Majki, bravo ljudi. Jeli, sad ti je dobro kad pobeđuješ, jeli Majo? Kako će slika sutra da stoji moja tu preko celog zida, joj, jedva čekam, jedva čekam. Jedva čekam, ljudi. Beno. Maja, gdje Bravo, ćeš ti da bravo. staviš sliku? Kako? A gdje ćeš ti da staviš sliku? Kako? Ja ću tebe da pobedim, sad ću te voditi 2-0. A kaži mi gdje ćeš ti, ajde. Stavit ću iza sebe, ako ti pobediš, ako ja pobedim, stavit ćeš ti tu preko celog zida moju sliku i napisat ćeš institucija moja jedina i neprežaljena ljubav Maja Marinković. A ja ću ti poslati koju ću sliku dobiješ. Takav dogovor, jel tako? Ali hoću da ti se vidi ovako kao meni isto pozadi, da se približi stolici. Naravno. Moju i tvoju sliku ćeš držati sutra večer. Ne, no, Tako. držat ćeš i tim. Ljudi, pazite, znači zove ljude. Zove ljude, pazite, pazite. Znam šta radi, to je kvarna mačketina. Jesmo se dogovorili, Maju? Jesmo se dogovorili? Sad ćeš da Ljudi, vidiš. Sad ćeš ajmo da vidiš. rukavicu, jel ima rukavicu neko Sad ćeš da ljudi? vidiš šta ćete snaći. Rukavice, ljudi! Ajde jebemo miš, Ljudi, ljudi, ljudi! Bože, Ajmo, ajmo, Bože, ajmo, imamo li ajmo, šta ajmo, ajmo, na, ljudi, imamo pazite. ružu, imamo li šta na rukavici? Ljudi, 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 pazite se sad, sad Nebo ću da što nas... imamo rukavicu i ništa, ništa, Majo, dobro, ništa. Ništa, imaš sreće, Majo, imaš sreće. Imaš sreće, Majo, jebote, banu, čoče. Bravo ljudi, bravo Lea, bravo ljudi, bravo, bravo, bravo za sve. Neobično devojka Maki, Dragana, Makice, svi, bravo. Lea, Hajde ljudi malo vodim ga tapkamo ovo, 2-0, idemo još 3 da ga ošurimo i mačketina je rešena. Aj jebote živote, jebo 2-0 za tebe, ajde. Mi žao što nemaš sreće, Makice. Šta? Više sreće drugi put, u ljubavi. Reci mi, postoji li ikakva šansa da se nekad, onako, da se nekad... Ja znam ko će, vidiš da Boris navija za mene, legendo! Ajmo ljudi malo tapkamo više, postoje li ikakva Ljudi, šansa? kako ovo šerujemo live! Jeli, Ajmo Majo? ti! Volim. Jebote, koliko me voliš? Modi, šta pričaš ti? Ko je rekao da ja tebe volim? Evo, ako si sad iskrena, ako izdržiš do 10 da se ne nasmiješ, onda si stvarno rekla istinu. Ajde, do 10 brojim. Jedan, dva, tri i po.